E sad, šta sve ide u tu salatu, to ćemo mi njega da pitamo i kako se to pravi. Nekako uvek sve što Predrag pravi, to se čini mnogo lako. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, bolje nema, da strašao. Nema prženja, nema kuvanja, nema tih stvari ovog jutra. Mislim da smo za 1. maj konzumirali malo jaču hranu. Bila je bila ideja da napravimo obrok salatu. Dobro. Jaču hranu misliš na jagnjiće, na roštilj. Je li tako? Zdravije od te tri. Šta kažu nutricioni? To smo spomenuli. On se odlično slaže sa orasima. To serviramo kao podlogu na tanjiru, od ozgo složimo seckanu cveklu koja je prethodno začinjena i seckana, neki listić cvekle, može da bude i kupovna cvekla ukoliko naši gledalci tako više vole, plavi sir, malo oraha, malo maslinovog ulja od ozgo i to bi bilo to. Pa dobro, i to je jednostavno. Sve to nas košta koliko? Pa, ja verujem da je ovo. Izdavanje kartica plaćat će se 250 dinara, a moći će da se koristi neograničen broj. Video rad umetnika Vladimira Kosića i Jelene Zagorčić. Tako smo učinili sve da to bude zaista jedan nesvakidašnji koncert, dakle ne sterilna koncertna atmosfera gde mi odsviramo, neko tapše, nego će zaista ljudi moći da uživaju. Doći ćemo da vas snimamo, da vidimo kako to izgleda. Hvala vam puno na gostovanju i evo sada ćemo za kraj, evo vi izvolite, možete već da...